Filipe, Filipe. Bravo Đuka. Izbacite tu loptu, bre, izbacite tu loptu. Nemojte tu da se igrate. Izbacite tu loptu, brate mili. Ajde Vujo. Ajde Bugija. Nema snage za više. Nema snage za više. Može. Mora. Pa to tom. Ne može. Joj, Božo. Sreće kao raspasu. Ovaj centar bio sam. Dobro, Vujo, polako. Bravo, Vujo, bravo, Vujo. Ne napamet. Ajde sad, ajde sad. To, jaaa! Ti je... Stativa? Ajde. Bravo, Vujo. Bye.
ga beli sam. Sudija! Pa daj bre, sudija bre, aman bre, nemoj bre. Šta se misliš, sudija, sudija, a u sudija čeka glavnog da pokaže. Jebote. Nemoj tu loptu po zemlji, mu daj loptu, ne tako da mu odskače. Bravo, bravo. Bravo, jo. Odmori, bujo, malo, odmori, bujo. Ga sam. Pogledaj, sam čovjek na levoj strani. Jebote, skroz sam. To je jebote. Kakav, daj bre, više s faulima, bre, aman. Opet Božu preskače lopta, da te Boži stalno... Thank you.
sada, evo, desno. Njemu izbio vazduh iz glave. Deset, jedanest, dvanest, dvanesti minut. Bolje da se prekinu. Gledaj, gledaj, gledaj!
Bravo, sve lepo. Čista lopta. I mi je nelogično da mu ide te strane levom nogom. Nemoj da govoriš. Daj je, nemoj lopta se šutira, nemoj da ide. Thank you.
Leva noga. Najmanje još je, mislim, igrač koji uja, ne može da, kako je povređen, brat. Većeš na tu, da svi igrači tu. Ej bre Filipe, kakav ti je to? Ne. Što palo? Ne znam zašto. Buja povređena. Filip povređen. Pusti cele! Hladno, hladno. Neću. Nego malo da... Bravo, Filip. Kad je 3-1 za ove, kako igraju. A ne može, pola ekipe povređena. Ima još 20 minuta. Jedva. Pa ne može se pomeriti. Možemo sačuvati.
Veća se brine za golmana, kako golman. Da, ne pita za sina, nego za golmana. Mora Max stoji. Jeste, jeste, aktivirao se, čist ofsaj. Daj, bre, pogled. Offside. Pa bio, bre, na jedan metar bio. Vetar, vetar pirka. Ladan vetar poljem piri. Mogao bi deki sad da gol. Mogao bi deki gol da da sad. Neće samo, ne je to? Da. Ajde s nama, brate. Vladu uvozim, brate. To je od Novog Beograda. E, ja ću verovatno sa Filipom. A s Filipom? Filip ide, ja mislim, odmah. Aj, vidit ću, ali Filip ide odmah kući. Aha. Ne moraš mene da... No nije. Ovo je jedno, pa mi ide. Ajde, deki, daj ga. Evo ga! Pogledaj sad, tri na jednog. Sva sreća što Lota odskoči toko kako odskoči. Evo je. Šta je promaš? Promaš. Što je levom šutira? Moga. Pa ne, mogu da ušlo pa. On je baš ljudski pogled. I on je dva hoda. Je. Da, da. Zna kako trči uopšte.
Luka. Kome je bilo to na pamet, te pete je. Idi cvele, idi cvele. Toliko nisi mogao da vidiš sudija ni pod razno. To što si pokazao, to nisi vidio. Da. I vratim snimak sad da vidiš taj, to što si pokazao. Evo, teraš me sudija da ti pokažem snimak, jebeš mu mater. Pa 33. minut. 33. Sa produžetkom. Ma da će produžeti. Bravo se, bravo se, bravo Cvele. Kakav ofsajd, gdje može biti ofsajd? Bravo Vujice, bravo Vujice, bravo Vujice, bravo Vujice, sjedna noga, bukvalno sjedna noga, bukvalno sjedna noga. Te treneru, srčka će da te strefi, trenera ovdje. Pa 10 minuta da tamo i treći. Idi cvele bliže, pa ne lezi da pustiš. Ajde, čujem. Ajde, čujem. Prijatno vam. Ja imam omotak. Gdje ćeš, jevo te, Bog.
deki, toliko. Ja, Filipe, brate, mili. Alo, sudija! Daj, brinj, si o pičku materiju. Thank you.
Bravo, bravo, bravo Vujo. Pa ajde, više, jebote. Good.